no. I šta reći koju ruku sada da vam pošaljem, me čak i kad izgleda dobro verovatno loša je. Ja nisam biro košare, nisam biro košmare, niti greške koje dosta toga su me koštale. Ljudi su ko voštane izgledale figure, za čiju maju crte ali ipak slepo žmure. Također ću te najviše od svega toga neću, nije bitno da su sadu Belgradu ili Večerju. Je dosta pričam gluposti ali umem mi da uprostim, umem priznam grešku i sve živo da vam oprostim. Al takve su okolnosti pa ti ljudi ne veruju, već lakše je da pljuju a ni neće da te čuju. Pokušavam da širim, vi me terate da suzim, pokušavam da smirim, vi me terate da mrzim. Ja sve što nekom kažem isto ko da pričam duzi, bužite ga rođeni, teo na usluzi. Šta reći, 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 šta reći. Obrni, okreni, ide te pogrešnom stranom, rekao sam odavno da ste u krugu začaranom. Šta reći, o čemu više pričati sa vama, da vam svetost vama je i dalja draža tama. Rekao sam ko vas koristi, a ko vam je prijatelj, a vi i dalje oko gluposti se cimate. Jesam umetnik, ali da me razumeš se trudim, i kad si loš prema meni pomoć ti nudim. Uvek se cimam da ti pozitivu šaljem, ali šta da radim kada si ološ i dalje slep si kod ušiju, a kod očiju si gluv. Ja samo brinem za tebi ako nisi moj pastup. Rekao sam sve što sam imao na umu, džaba vam to sve kad samo jurite sumu. Dosta je bilo mog uloženog truda, ne slušaš me, dobiješ muda od labuda.